I ćao drugari, dobrodošli u još jedan vlog. Danas se nalazimo u autu, nažalost mnogo je hladno, mislim da ima negde oko -4. Sve se zaledilo. Nema motora narednih možda nedelju, dve, ako ne i više. Neće se voziti motor. A danas pričamo o jednoj temi koja je na duše, znači problem za ceo grad, a to je parkiranje. Pre neki dan, tačnije pre nedelju dana, pokušao sam da nađem parking i tražio sam parking, pa da vas ne lažem, negde oko sat i 15 minuta, tako nešto. I još dok sam došao do kuće, pošto sam našao malo dalje parking, trebalo mi je negde 15 minuta. Znači, problem je taj što ja sam tog dana verovatno potrošio više goriva da nađem parking nego da možda platim 2 mjeseca parkiranja u zoni ili tako nešto. Nije to sad toliko ni bitno, ta cena i to, ali veliki problem je u gradu, tu da parkirate u zoni, a zona je prepuna. I baš je to veliki problem postao u zadnjih nekoliko godina, da ne možete nađete parking, da negde kad idete u grad, bolje vam je da idete peške nego da palite automobil i posle kad se vratite kući ne možete da nađete parking nekih sat vremena. Noću, ako nije vikend ili nešto, teško da nađete parking, morate da imate baš sreće i to je baš postao veliki problem i mnogo sam se iznervirao zbog toga. Rekao sam sebi, neću više da palim kola, rekao sam čekat ću lepo vreme, da bude lepo vreme da bih mogao da vozim motor i to. Međutim, ni to nije opcija, zato što neće biti lepog vremena još nekih, pa boga mi, mjesec dana, ne znam ni ja. Ali ajde. I onda samim tim rekao parkiram auto negde ispred zgrade gde mogu da nađem parking, i to jest kad nađem parking ispred zgrade i ne pomeram ga odatle. Međutim, onda mi zatreba auto za jedno, za drugo, za treće, a meni je mrsko da ga uzimam zato što znam da posle kad se budem vratio kod mene ispred zgrade, znam da neću naći parking. I onda to je postalo baš iritantno i mnogo se nerviram zbog toga i mislim da bi Beograd kao grad koji je prestonica u Srbiji morao da nađe rješenje za parkiranje, zato što u većini slučajeva ima da bude još gore. Svaki dan neko kupi automobil, više ljudi u gradu svaki put. Naravno ima tu dosta studenata, ima dosta ljudi koji dolaze iz okoline Beograda da rade u centru i oni isto popunjavaju parking, ali nisu oni problem. Problem je u tome što grad uopšte nema nikakvo rješenje, da ne pričam o tome da vi platite mesto u zoni da bi mogli da parkirate negde blizu vaše zgrade. Onda umjesto da parkirate blizu vaše zgrade, vi parkirate tipa 5 km odatle, zato što nema mjesta i nema ništa oko vaše zgrade, prazno da bi mogli da parkirate. I to me baš iznerviralo, tako da preko leta mislim da će bude još veći problem sa tim i mislim da bi svi trebali da razmišljamo drugačije, da treba da kupimo možda motore, skutere, kako već. Meni mnogo znači što imam motor kad je toplije vreme, znači gde god idem ne moram da razmišljam o parkingu. Pod broj 1, manje goriva potrošim i uglavnom brže svuda stignem, zato što možete da se provučete kola u krajnjem slučaju, tako da gde god idete brže stignete nego bilo ko, to vam garantujem. Eto, to je neko moje mišljenje. Mislim da bi Beograd kao prestonica, kao glavni grad u Srbiji trebao da napravi mnogo, ali bukvalno mnogo bolje rješenje za parkiranje. Najlakše je uzeti farbu i iscrtati parking mjesta, znači na državnoj površini, i naplaćivati parking.
Znači to je najlakše. I onda vam u slučaju da ne platite parking ili nešto, stigne vam kazna koja je ne znam koliko posto veća od, ne znam, 600-700% veća od onog što je zaista parking karta, odnosno što je onoliko koliko se plaća. Ne znam koliko se plaća, 40 dinara. Ja plaćam 450 dinara mesec i opet tražim parking. Ja više gorivo potrošim što tražim parking nego, znači, to što platim. Mogu bi da uplatim 2 meseca. I eto, to je neko moje viđenje. Ima jedna sličica, mislim da nije baš lep prizor. Vidjet ćete ovdje ovako. Dakle, ta sličica, vidi se kako pauk diže motor i ja ne znam ni koji je tu pravni osnov ni zbog čega se diže taj motor sa trotoara kad motori nemaju parking mesta da bi vi mogli da ostavite da bi mogli da ostavite vaš motor na parking mestu, niti se plaćaju parking mesta za motore. I to je isto jedna velika greška, isto jedan veliki problem. Tako da to je neko moje viđenje gde mislim da mnogo više ljudi treba da vozi motore, skutere, pa čak i one kvadove, mada opet manje više kvadovi nisu toliko za grad, zato što i oni su veličine kola i jednostavno ne možete da s njim se provučete i to, i za njega morate da nađete parking, ne sme da vam bude na trotoaru. Tako da u najboljem slučaju skuter, motor, ljudi, i električna bicikla je bolja nego vi da tražite parking pola sata, sat vremena sam tražio parking i hteo sam da snimim klip, isti taj dan sam hteo da snimim klip, ali jednostavno mislim da bi mnogo ružnih reči rekao i da bi mnogo bio isfrustriran što se toga tiče, tako da suzdržao sam se malo nekih nedelju i po dana, ne sjećam se tačno kada je to bilo, pa da snimim klip lagano i da kažem neke stvari koje stvarno mislim da nerviraju svakog građanina u Beogradu, pa i onog ko dođe u Beograd, mislim da im je to najveći problem. Naravno, onaj ko hoće može da ode u javnu garažu. Sad nekad, ne znam da li ste nekad vidjeli gužvu u javnoj garaži, ja jesam i stvarno je, i to je katastrofa. Ali naravno, ok, treba da se popune ta mesta i sve to, tako da mislim da je to dobra stvar što uglavnom u javnim garažama imate mesta, retko kad je koja popunjena skroz, možete naći mesta, ali tu treba tražiti mesta. Mislim da sam rekao dosta stvari, voleo bih da čujem vaše mišljenje, šta vi mislite o parkiranju, da li vi imate isti problem kad krenete kući, kad krenete negdje u vaš kraj da tražite parking. Naravno, ko živi u centru, mislim da je manji problem ljudima koji žive negdje malo dalje od centra, a i oni isto mogu da napišu njihovo mišljenje kad dođu u centar, šta oni rade, kako vi ljudi tražite parking, da li čekate, da li idete na taj javni parking koji je, da kažemo, te garaže, parking garaže i to. Želim da čujem vaše mišljenje i to bi bilo to za ovaj video. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, lupite neki komentar, pa se vidimo u sljedećim klipovima.